Juhu! A gde je Laura? Je li odlučila da preskoči časove? Neka preskače, direktor će saznati i izbaciti iz kampusa. Konačno. Sad ću otići do Amini i reći joj da više nismo najbolje drugarice. Da, reci joj da sam ja tvoja nova najbolja drugarica. Hajde. Babali, koliko će još dugo da nas prati? Klinjo, šta nisi razumeo? Rekoh ti, idi kući. Ja sam u školi i nemam vremena da se bakćem s tobom. Šta, hoćeš da te direktor vidi pa da ti otkine uši? Ako misliš da si me uplašio, zaboravi. Uglavnom, Babel, ja hoću da se školujem u kampusu. A šta ti fali tvojoj školi? Zato što u kampusu u školu ide moja simpatija. Kako sad simpatija? Amina. Gledaj, Klinjo. Evo, ovde si ti, a evo ovde je Amina. Spusti loptu. Nemoj da se zanosiš. Klinjo, mali savjet. U dvorištu ima pesak. Idi, sedi tamo. Razmisli i pravi kulu od peska. Hajde, vidimo se. Ej, kakve kule od peska? Ja nisam mali. Imam 9 godina ako ti nešto znači. Dobro onda, sačekat ću ovde. Ukratko, Amina, moram nešto da ti kažem. Gabi, što ti radiš ovdje? Pa ti si izbačena sa kampusa. Stef, objašnjavam posebno tvom malom glupom mozgu. Gabi će ponovo biti na kampusu. To je sve što si htjela da kažeš? Ne, nije sve. Više neću biti vaša drugarica. Sad imam novu staru drugaricu. Gabi! Laura, hoćeš da kažeš da nismo drugarice? Da, družila sam se s vama jer mi je bilo dosadno i nisam imala s kim da se zabavljam. Hoćeš da kažeš da si nas koristila? Da, devojčice Stef, ja sam vas samo koristila. Uvek sam znala da si pacov. Ti si sama pacov. Ne vređaj moju drugaricu. Čuti, tebe niko nije pitao. Dosta, devojke, dosta. Idi druži se sa svojom novom starom drugaricom. Vrati kozmetiku koju ti je Amina poklonila. Evo, uzmite. Evo kreme i seruma. Ja ću kupiti novo. Evo, uzmite. Gabi, hajde da idemo odavde. Ne želim da delim isti vazduh s njima. A ja sam joj poverovala. Mislila sam da se popravila, da je postala bolja. Amina, rekla sam ti da ne treba da se družiš s njom. Od uvek je bila pacov. Dobro, hajdemo na čas. Dakle, deco, vaša razredna Antonina Izoldovna se razbolela. To, časovi se otkazuju. Ništa se ne otkazuje. Umjesto Antonine Izoldovne bit će novi nastavnik. Ma dođavola. Učitelju Max, uđite. Vaspitač Max? Hvala što ste pristali da uskočite kao zamena. Zvao sam 3 škole i svi su odbili da rade s ovim malim đavolima. To je Max. On je bio naš vaspitač na kampu. Cool. Ništa, ja vam ih ostavljam, a vi budite stroži sa njima. U suprotnom nećete ni trepnuti, a oni će vam već sedeti na glavi. Ne brinite, znam kako da priđem deci, imam svoju metodu. I da, ovdje nema trikova, jel jasno? Dakle, drago mi je da vas vidim, moji mali vučići. Dak, a što svi zavijaju? Zapravo to je bila naša fora u kampu, u kojem vas nije bilo. Učitelju Maxi, nedostajali ste nam. Iskreno ja sam vas uželeo. Čim sam saznao da su me pozvali da radim u vašoj školi, bez razmišljanja sam pristao. Vaspitaču Max. Babal, jesi ti glup? Nisam. Pa kakav sam ti ja onda vaspitač? U školi smo, zovi me učitelj Max, jel jasno? Razumeo sam, nisam glup. Da sam glup, onda ne bih razumeo. Dobro, a mogu li pitanje? Pitaj, ali brzo. A da možda otkažemo časove danas, a? Jesi li ti normalan? Sad ću ja tebi tako da otkažem čas. Sedi na mesto. Ali molimo te. Otkazujte čas. Dobro, ajde, nagovorili ste me. Otkazujem časove za danas. Umjesto časova predlažem moj omiljeni challenge. Kakav challenge? Podjelava u kampusu. Da! Zadatak za sve. Idite u ostavu i dovozite sav krš koji je tamo. Treba će nam. Dobro, vidim da je sve tu. Nadam se da među vama nema kukavica. Ne! Nema.
Inače ni ja nisam kukavica. Pa Klinjo, šta si ti ovdje zaboravio? Rekao sam ti da sediš u pesku. A ti pravi svoje kule od peska, a ja ću da učestvujem u challenge-u. A ti nećeš učestvovati u challenge-u. Stajat ćeš i gledat ćeš kako mi prelazimo poligon sa preprekama. Jasno? Odlično, onda možemo da počnemo. Zamislimo da je pod naše kampusa usijana goruća lava, koju ne smeš pipnuti ni rukama ni nogama. Svaki tim mora da stigne od starta do cilja, a da ne dotakne lavu. U tom slučaju tim dobija kaznenih 10 sekundi i vraća se na početak da pređe prepreku ponovo. Pa dobro, ko želi prvi da pokaže hrabrost i prođe izazov? Gabi i ja. Nadam se da će ta Laura izgoreti u lavi i da je više nećemo vidjeti. Usput, pobjednički tim je oslobođen kontrolnog. Uuu. A gubitnici ostaju da čiste kampus. Katastrofa! Uj, odvratno. Neka pobedi najspretniji. Čoveče, mnogo se nerviram. Laura, ja sam jako nervozna. Moramo stići prve. Pa jeste li spremni? Da. Onda priprema, pozor, sad! Gabi, budi veoma pažljiva, drži ravnotežu. Pa teško je. Kuda odlaziš? Zapamtite, svaka sekunda je bitna. O, zdravo, Hermane. Ovdje moraš biti veoma pažljiva. Da, vidim. Da, treba pažljivo. Obavezno koristite sve predmete. Laura je varala, ali joj opraštam. A, Devojke, ovo je kazneno vreme. hajde da ti dam ruku, čekaj. Evo. Čekaj, ustajem pa ću ti dati ruku. Eto. Dobro, daj. O Bože, najvažnije je da ne padnemo zajedno. Stani. Drži. Bolje ne dodirujte pod jer je to lava. Šteta što vi ne možete pružiti ruku. Nažalost da. Pravila su ista za sve. Kako da siđem? Plašim se visine. Ne boj se. Šta sam rekla? Imamo vremena. To je to, Gabi, to je to. Ne zaboravite da se sve meri vremenom. Zašto je tako mali? Kako ću da se popnem na njega? Imam duge noge. O, užas. Ovo je stvarno teško, ljudi. Čoveče. Stvarno ću slomiti. Drugu oznaku. Daj ruku. Dobro. Hajde, dam ti nogu. Stani na moju nogu. Hajde, daj ruku. Hajde. Dobro, devojke. To je to. Baš je vruće. Vruće je na ovoj strani. A, naravno, to je lava. A gdje si ti vidjela hladnu lavu? Prevruće je. Hajde, Gabi, uhvati. Jao. Pažljivo. Hajde. Jedan je prošao. Idete sigurno, devojke. Društvo, molim vas, podržite me u komentarima. Napišite da navijate za mene. To će mi mnogo pomoći. Jako želim da pobedim. Nadam se da... Pažljivo. Nisam stala. Gabi, evo. To znači dobra fleksibilnost. Pa ne baš, ali dobro. Društvo, ovdje je sve tako teško. Sve ovo da biste vi bili zadovoljni. Molim vas, stavite like. Trudimo se za vas, dolazimo dalje. Molim vas, još. Privuci noge. Tako je, pažljivo. Ne diraj pod, ne diraj. Hajde, Laura, uspeće ti. Čoveče, pojas je zakočio. Gotovo, umorna sam. Pažljivo. Yes! Posljednji potez, tek na cilju. Gabi, jel sve u redu? Sve je dobro, mirno. 1, 2, 3. Opa! I ovdje? I ovamo, sve je tačno. Prošle smo! Društvo! Društvo, ostavite like. Napišite u komentarima da smo cool. Sigurna sam da smo najcool. Prošle smo bolje od svih. Pa dobro, puzzle, nadam se da se još nisi upiškio. Ne. Onda se pripremite. Priprema,
Pozor. Sad. A ti ajde. Stani, čekaj, moraš da mi pomažeš. Kako? Baš si mi neki drug. Ne, nemoj da me guraš. Dobro, stani, čekaj. Ne, nemoj. Čekaj. Dobro, sad možeš. Idem. Dobro, sad se vrati nazad. Evo, hajde. Jao! Ne, ajmo još jednom. Samo skačemo. Drži se, skači. Sad, evo sad. A ja posle kako? Ko će mene da pokupi? Pa, dobro, klizam. Bam! Uhvati se za televizor. Strašno je. Mislim da me neće izdržati. Hajde, da ti primaknemo tabure da siđeš. Koji? Može ovaj. Sad ću da skočim, čekaj. Skačem. Smiri se. Sad. Pa kako ovdje da sednem? Neću stati. Kako? Zadnjicom gore, hajde okreći. Dobro, ajde, idemo. Krenuo sam. Vozim se. O, Ide. Dobro, sad je zadatak da siđem. a ja sam za sad na čilu. Hoćeš li mi pomoći? Ne, iskreno, ne. Pa ja onda ne mogu da ustanem. Momci, to je kazna 20 sekundi. Kakvih 20? Šta ovdje da radim sljedeće? Dobra strategija. Ovdje je vezan sa obe strane. Sa jedne strane, odveži ga. Odveži ga tamo. Hajde, vučem. Upravljaj. Upravljaj, ajde, upravljaj. Drži se. Ne. Drži se. Hajde. Momci, šta je sad ovo? Dobaci mi nešto. Sad. Daj mi deo stola. Sjetite se časova preživljavanja sa kampa. Okreni ga. Hajde. Eto, to je, ne dodirujem lavu. Sve je po pravilima. Baš mu je loše. Gde si? Hajde. Brinuo sam se. Napokon ste krenuli dalje. Dobro, ajde. Dobro. Ovo meni ne treba. Ovo je višak. Ovo je tempo. Držimo tempo. Pažljivo. Pazite da sto ne pukne. Dobro, ustao sam. Dobro, stigao. A kako? A zašto je tako daleko? Da li tako treba da bude? Da. Sigurno? Kako ja treba da dođem tamo? Ovdje na stomaku. Na stomaku? Puzzle, pa pobogu. Kamil, treba mi tvoja pomoć. Sačekaj, dolazim. Ja sam na stolu. Prvi je tu. Sedim, čekam. Hajde. Puzzle, ubrzaj. Yes. 1, 2, 3, 4, 5. Ima. Pa šampionke, jeste li spremne? Na vas se najviše kladim. Spremne? 1, 2, krenite! Dve noge, dve strane. Da. Vrati se na Germana, ja ću ti dodati.
Držimo se, držimo se. Daj loptu. Mogu ovako, jel da? Ovo ćemo skloniti, smeta mi. O Bože, već sam se oznojila. Baš je vruće. Jao, baš je teško. Hajde, okreći pedale. Ide baš sporo. A što si očekivala? Ne ide sve tek tako. Da padnem sa stepenica. Idi. Ovo je za sada najbolji način da se pređe ova prepreka, koju sam video. A šta da radim s ovim? Amina, zar ne želiš? Hvala. Super! Hajde, možeš ti to! Precizno, baš precizno. Sjajno. Da, brzo se vrati na kocku i odatle. Nazad? A zašto? Htjela sam do kraja da se proba za metlom. Pa? Ovdje su rančevi. Oni nisu mnogo teški, samo padam. Hajde, još imate šansu da ne perete učionice. Pa? Ostalo je još sasvim malo. 1, 2. Cilj. Ali vreme se računa tek kada i ti stigneš do kraja. Brže, hajde. Ima. Koliko je tamo? A to ću reći tek na samom kraju. Mislim da je bilo oko 15 minuta. Mina, pa mi smo zajedno. Ustani. Da, hoćeš li ti tamo još dugo? Ma čekaj, uhvatio me stomak. Sad je naš red da prolazimo challenge. Šta, hoćeš da se tamo uneredim ili šta? Hajde brže, čekam te. Klinjo, šta? Sam ćeš da prolaziš? Pa da, a šta? Ma ništa, ajde. A Klinjo, šta stojiš tu? Rečeno ti je da se ne mešaš. Stani i gledaj. Aha, znači tako. Spremni? A da, spremni. Hajde onda, na 3. A ko je prvi? A ti si prvi, ti si. 1, 2, 3. Wow. Hajde, stiži, Bubble. Stiži. Brzi su, jel da? Podsjećam, glavno pravilo je da se ne dodiruje lava. O, kakav neobičan način. Ideš unazad. Momci, najvažnije je da koristite sve predmete koje nađete na putu. Obavezno. Bubble, jesi li čuo? Vrati se unazad. A pa daj jednu šansu, ali molim te. Učitelju Max. I na stomaku, ajde. Opa, dobro. Odličan posao, Woody. Bubble, hajde. Hajde, Bubble. Skoči dole. Polako, ustaj. Dobro, sad skoči. Hajde, Bubble, možeš ti to. Odlično, to je to. Privlači. Vuci. Bubble, dok li si stigao? Vidi. Hajde. Dobro. Ne,
Bubble, brže, ustaj, ajde brže. Bubble, vreme, timing. Brže, Bubble, brže. Dobro, Bubble, čekaj. Ovdje je baš gadno. Jel može da se skloni stolica? Stolica ne može da se skloni, stoji na sredini da sto ne pukne. A kako, ne kapiram ovdje. Hajde. Bubble, strah me je. A skateboarding ti je u krvi. Ali u suštini može. Ajmo. Nema uzleta bez padova. Hajde, Woody, možeš ti to. Hvataj. Bubble, hajde. Pažljivo. Nemoj da polomiš, pažljivo. Samo pređi preko, brate. A sačekaj, sad ću da ustanem. Odmah stani na ivicu. Dobro. Hajde. Dobro, namesti cilj, hajde. O, Bubble. Tamo. Držimo se. A daj. Umalo nisam pao na nos. Jel držiš? Hajde bre, Woody. Bubble, približi se. Ima, to je to. Tu je finiš. Da, tu je finiš. Hajde. Dobro, ali vreme će se računati kada Bubble stigne do kraja. Hajde, Bubble. Bubble, ostalo je još malo. Ne mogu da dohvatim ranac. Dohvatit ćeš. Ne, stani, pažljivo. Bolje se još približi, još bliže. Još. Kanta. Skoči, samo skoči. Ima. Još, skoči. Stani. Da. Pa dobro, došlo je vreme da objavimo pobednike. Čini se da smo sve propustili, Dance. Pustio si našu pobedu niz WC. A što baš ja? Pobednici u challenge-u Podje lava u kampusu su Bubble i Woody. Pobednici idu kući, a poraženi ostaju da čiste kampus. Ako vam se dopao ovaj video, ostavite like i pretplatite se na naš kanal. Kliknite na zvonce. Ćao svima! Pitam se kad će već jednom Amina doći. Klinjo, zar ti nije vreme za čas? Idi kod svojih leprikona. Pa ti si leprikon. Ako bude trebalo, bežat ću sa časova zbog Amine. Klinjo, nemoj da se praviš pametan. Samo probaj da bežeš sa časova. Odmah ćeš dobiti šamar. I uopšte, jesi li uradio domaći? Jesam. Pokaži svesku. Neću ti ništa pokazati. To je moja sveska. Klinjo, jesi li normalan? Ja sam ti stariji brat. Ne zaboravi. I dužan si da me slušaš. Inače ću sve ispričati mami, jel ti jasno? Razumem. Hajde, Klinjo, hajde. Zdravo društvo! Zdravo, Amina. Zdravo mali! Vini, ako stalno mrdaš obrvama, raširit će ti se čelo. Pojavit će se bore i ličit ćeš na strašnog dedu. Šta? Stvarno? Ne želim da ličim na nekog matorog dedu. Devojke, kako lepo mirišete. Da, to je moja kozmetika. Miriše na bombone. Pokloni nam svoju kozmetiku i mi hoćemo da mirišemo na bombone. Hoćeš džabe? Evo, ako hoćeš kozmetiku, kupi sam. Stef, prestani, nije mi žao. Dobro društvo, poklonit ću vam jedan set. Yes! Hvala ti, moja kraljice. Eto mali, upozorila sam te, već ti se pojavila prva bora. Amina mi je poklonila baš dobar set. Otkud tebi to? Nama ga je poklonila.
Bubble, i onako si ružan. I ova krema ti neće pomoći. Jesi li ti pobrkao nešto? Ti si ružan. Jesi li ti poludeo? Ti si ružan. Ne, ti si ružan. Opa, a evo i naših prijatelja. Dugo se nismo videli. Kaj? Bliznakinje. A pa vi ne idete u ovaj kampus. Što ste došli ovde? Došli smo da vam se osvetimo. Da se osvetite. Za šta? Pa mi smo se pomirili. Za šta? Za šta? Za ono što ste napravile u kampu. Šta, mislili ste da će par prskanja iz pištoljčića biti dovoljno? Da ćemo postati dobri? Ali nismo vas polili običnom vodom, nego srebrom. Trebalo je zaovek da postanete ljudi. Haha, čupava budalo. Mislio si da će par kapi srebrne vode od nas napraviti ljude? Ej, gde ste? Ja vas uveliko tražim. Bežimo! A Klinjo, jesi siguran u to? Da, siguran sam. Čekaj, jesi li ih ti lično video? Pa nisam, ali Woody i Bubble jesu. A gde su oni? Otišli su da sve ispričaju učitelju Maksu. Pa zašto ga uopšte slušate? Klinac se nagleda od crtaća. Vidi, mali, lagati nije lepo. Ako se ispostavi da nas lažeš, otkinuću ti uši. Ne morate da mi verujete, ali sve što sam rekao je bila istina. Kunem se. Dobro ljudi, u kampusu je došlo do malog nesporazuma. Woody i Bubble tvrde da su se u školi pojavili vukodlaci. Šta da radimo? Vukodlaci? Ma nema šanse. Dobro, smirite se, bez panike. Naravno da ja u to ne verujem. Momci su se možda nagledali horora. Ili hoće da nam poremete čas, ali to neću dozvoliti. Učitelju Max, stvarno ne lažemo. Verujte nam, to su bili Kai i bliznakinje iz kampa. Woody, šta to pričaš? Svojim očima smo vidjeli da su postali obični ljudi. Pa nisu. Tada su nas prevarili. Dobro, recimo da u kampusu ima vukodlaka. Onda mi pokažite gde su. Evo ih, dolaze. Tražili ste nas. Kakav susret? Zašto taj izraz lica? Mi smo zapravo došli u kampus da se vidimo s vama, prijatelji. Dakle, je li istina što deca govore o vama? A šta to oni govore o nama, vaspitaču Max? Prvo, nisam vaspitač, već učitelj. A deca kažu da vi niste kao ostali. Jel to istina? Potpuni apsurd. Mi smo iste kao svi. I mi možemo bilo koga od vas da optužimo. Na primjer, da kažemo da je Kamil vukodlak. Ja? Što me svi tako gledate? Ja sam normalan. A kako ćeš to dokazati? Ne znam, mogu da vam dam analize ili da prođem poligraf. Usput, sviđa mi se ta ideja. Svi za mnom. Dakle, vidim da su svi spremni. Onda možemo da počnemo. Sada ćemo saznati istinu. U tome će nam pomoći agent Lily. Odmah upozoravam, bolje je da odgovarate iskreno. Zato što poligraf ne može da se prevari. Nadam se da među vama nema lažova. Ko želi prvi? Pa, mogu da idem. Nemam šta da krijem. Dakle, da bismo podesili opremu, postavit ću ti prvo pitanje. Hajde. Jel tvoje ime Amina? Da. Ohohoho! To je laž. I to je tačan odgovor. Imam pitanje za Aminu. Je li istina da nisi htjela da prihvatiš Lauru u svoj tim, ali nisi mogla da je odbiješ? Šta? Šta? Uuuu! Ne, to nije istina. I to je laž. Kako to može biti laž? U šoku sam. Da li ti se sviđa Mini Bubble? Naravno da ne. I to je tačno. Ne verujem.
Sve je u redu. Nemaš sreće, Mini Bubble. Ne sekiraj se, mali. Društvo, postavite sljedeće pitanje. Da li ti je bilo strašno kada su htjeli da te ugrizu u šumi? Da. I to je tačan odgovor. Naravno. Sada želim da postavim pitanje. Amina, da li ti se neko sviđa na kampu? Ne. A ja znam drugi odgovor. I to je laž. A ja znam ko ti se sviđao, Amina. Zar nećeš da priznaš ko ti se sviđao na kampu? Ne. A možda da kažeš prvo slovo? Ne. Mogu li ja da kažem? Ne. Da kažem? Ako kažeš, povredit ćeš me. Ostalo je posljednje pitanje. Da li si vukodlak? Ne. To je iskren odgovor. I ste sumnjali? Malo. Ja nisam. Dakle, Amina se držala dostojanstveno. Ko želi da sljedeći odgovara na pitanja? Mogu ja. Da bismo podesili opremu, postavit ću ti prvo pitanje. Da li se zoveš puzzle? Da. To je tačan odgovor. Ko želi da postavlja pitanja puzzle-u? Imam jedno pitanje. Da li ti je bilo blam da izgubiš od mene na viteškom turniru, a? Ne. To je tačan odgovor. I sam se iznenadio. Govorim istinu. Ja imam pitanje. Ko je bolji komšija, Kamil ili Martin? Kamil. I to je laž. Uzrujao sam se. Bio sam nervozan. A ti, sramota, izlazi iz studija. Eto ti, brat. Pridružujem se vašem timu. Kako to uopšte? Šta? Zar nešto ne znamo? Dakle, prvo pitanje. Gde je moja kapa? Drugo pitanje. Puzzle, da li ti je bilo krivo što nisi našao devojku? Da, totalni gubitnik. Ne. I to je laž. Gubitnik. I šta je tu smešno? Zato što je gubitnik. Zato što treba govoriti istinu. Da. Imam dobro pitanje. Zar te nije sramota što niste mogli da pomognete malom klincu da vrati bicikl? Sramota me je. To je tačno. Znao sam. Imam pitanje. Puzzle, nervira li te Max? Ne. To je tačno. Dobro. Najbolji učitelj na svetu. Bravo! A sada posljednje pitanje. Da li si vukodlak? Ne. I to je tačno. Bar mi tu nije slagao. Učitelju Makse, želim sljedeće da odgovaram na pitanja. Sigurno nisam vukodlak. Šta, blam te? Uskoro će svi saznati da ste vi vukodlaci. To ćemo još vidjeti. Jao, baš sam nervozna. Ako budete odgovarali iskreno, nema potrebe da se nervirate. Počet ćemo sa jednostavnim pitanjem za podešavanje poligrafa. Da li se zoveš Laura? Da, zovem se Laura. To je tačno. A sada mogu li ja da postavim? Laura, da li je istina da te Stef jako nervira? Ne, to nije istina. I to je tačno. Ma daj, nema šanse. Predlažem da se pitanje postavi ponovo. Mislim da je neki kvar. Imam pitanje. Laura, je li tačno da sebe smatraš najcool devojkom na kampusu? Da, smatram sebe najcool i najlepšom. Umislila si? To je iskren odgovor. Ko bi sumnjao? Želim da postavim pitanje.
Laura, da li ti je krivo što nisi nikoga našla u kampu i morala si da igraš sa puzzlom? Zapravo da, mnogo mi je krivo. Nadala sam se da ću naći nekog cool frajera. Ali nažalost igrala sam s puzzlom. Pa makar sa nekim. I to je iskren odgovor. Puzzle je gubitnik. Ni ja ne bih htjela da igram s puzzlom. Možda se detektor pokvario. Hajde ljudi, smirite se. Uvek odgovaram iskreno. Mogu ja da postavim pitanje? Izvoli. Laura, da li te je bilo blam kada si se probudila sva u pasti za zube? Da, zapravo mnogo sam se uplašila i nisam razumela šta se desilo toku noći. I to je laž. Dobre, pa si shvatila da si zaslužila. Zapravo ja se nikada ne bojim. Veoma sam hrabra osoba, zato sam to rekla. Da, naravno. Ostalo je posljednje najvažnije pitanje. Da li si ti Laura Vukodlav? Ne. I to je laž. Šta? Govorio sam vam. A vi ste nas optuživali? To ne može biti istina. Hajde da je polijemo srebrnom vodom. To nije istina. To je laž. Ovaj detektor je neispravan. Znate šta? Ceo vaš detektor je glupost. Tišina sada. Sad ću nešto da razjasnim. Agentice Lili, da li je moguće da je poligraf pogrešio ili da je došlo do nekog kvara? Da, ovdje se jasno vidi da je bila nervozna. I to je dalo izraženu reakciju pri odgovoru. Treba je naravno ponovo testirati. Aha, hvala. Dobro ljudi, smirite se, sve sam razjasnio. Agentica Lili je potvrdila da je to verovatno bila tehnička greška, zato Laura nije Vukodlak. Sljedeći ide Kamil. Nervozan si? Ne, laže. A sada za podešavanje uređaja postavit ću prvo pitanje. Da li se zoveš Kamil? Da, To je tačno. Sada ja da postavim. Kamil, da li si u vezi sa Melijom? da. Ko bi rekao? To je iskren odgovor. Stvarno? Oho, a ko bi sumnjao? Ja imam pitanje. Onda reci, ko je bolja, Moli ili Amelka? Jesi li ti normalan? Kakva su to pitanja? Ovo je teško. Mislim da je Moli. I to je laž. Opa, ovdje je sve jasno. Da li uopšte razumeš šta govoriš? Ljudi, to je samo zbog nervoze. Sve to dolazi iz čistog srca. Sad ću ja postaviti pitanje. Kamil, nervira li te Martin? Da. To je tačno. Ostalo je posljednje. Najvažnije pitanje. Da li si Vukodlak? Ne. To je tačno. A to nije istina. Pogledajte, ima očnjak. Pokaži. Upravo na ovo pitanje stalno imate tehničke probleme. Sljedeća koja odgovara na pitanje je Dora. Jao, zašto ja? Dora, samo smireno. Pokušaj da se ne znojiš, inače će nas provaliti. Ajde, idi. Već sam se oznojila. Sudeći po poligrafu, veoma si nervozna. Preporučujem ti da malo dišeš duboko. I krećemo. I prvo podešavajuće pitanje. Da li se zoveš Dora? Da. To je tačno. Dora, sada slušaj moje pitanje. Da li ti je bilo neprijatno kada su vas uhvatili u krađi kozmetike? Ne. Zato što je to bilo slučajno.
Kako je moglo biti slučajno? To je laž. Da, i meni je bilo neprijatno. Lažljivica, samo je nervozna. Šta je onda problem? Detektor vam je već pokvaren. Šta tu nije jasno? Molim vas da ne krivite poligraf. Moj uređaj je ispravan. Ja to nešto ne primećujem. Dora, imam pitanje za tebe. Da li ti se Kai stvarno sviđa kao momak? Da, Kai mi se sviđa kao momak. On je za mene najbolji. I to je laž. Vaš sistem je pokvaren. Dora, šta je ovo? Moramo da porazgovaramo o ovome. Njihov detektor je pokvaren. Pa znaš šta je bilo sa Kamilom i Laurom? A šta ako nije? Ne, to je 100% pokvarni detektor. Dobro ljudi, tišina. Hajde, sljedeće pitanje. Ja ću postaviti pitanje. Dora, da li ti je krivo što nisi uspela da ugrizeš Aminu? Da ugrizem Aminu? Verovatno si to sanjala. Ne. To je laž. Eto, a mi smo svima govorili da su oni vukodlaci. Dobro ljudi, to još ništa ne znači. Hajde da postavimo završno pitanje. Agentice Lili? Pa dobro, prelazimo na posljednje pitanje. Da li si vukodlak? Dora, moraš da odgovoriš. Svi čekaju. Učitelju Max, odmah dođite u direktorovu kancelariju. Hitno! Jao, kao i uvek, direktor u najgorem trenutku. Dobro ljudi, razilazimo se. Moram da idem. Nastavit ćemo sljedeći put. Kažem vam, oni su vukodlaci. Ozbiljno. Rečeno vam je da se raziđete. Za danas je to sve. Hvala svima. Ljudi, ozbiljno vam kažem. Prošlo je.